Saša, juče i prekjuče ovaj vikend nije išao na ruku nekim od pirotskih klubova. Košarkašice izgubile, futbalerke izgubile. Jedinstvo, mi smo očekivali da dobijete meč protiv Bele Palanke. Šta je doprinelo? Da li je to iznenađenje ili ne? To ću nam ti reći. Pa nije iznenađenje. Ekipa Bele Palanke je kvalitetna. Znači, opet pričali smo i pre, to je gradski klub sa budžetom, ne znam, 4-5 miliona, imaju trenera sa strane, 6-7 igrača su iz Niša, tako da to nije iznenađenje. I opet, kako da kažem, kuburimo s igračima, dosta povređenih igrača, dosta rade, tako da uvek imamo, takve su okolnosti da uvek idemo s 11-12 igrača. 2-0 je bilo teško stizati posle. Pa znate šta, prvo poluvreme smo krenuli loše. Prvo poluvreme je bilo baš loše i premili smo gol iz prekida. Mi često premimo te golovi iz prekida. To nam je neka rak rana. Da bi u drugom poluvremenu bilo dosta bolje. Posebno sam zadovoljan poslednjih 20 minuta. Dali smo gol u tom 85. minutu. Da bi u 90. minutu na dubinsku neku loptu, Đorđević je spustio Kostić u peterac i prosto neverovatno kako je pogodio golman za 2-2. Mislim da bi realan rezultat i bio taj 2-2. Mislim da smo zaslužili taj gol. Ponovo si krpio tim? Pa šta da se radi, evo sad u sredu idemo u Kobišnicu. I mi i Kobišnica smo hteli da taj meč odložimo tamo za sledeće srede. Kobišnica je podnela i zahtev i taj zahtev je odbijen. Znači sad dovodimo sebe u pitanje da igramo možda s 90 igrača. Bukvalno igrači rade, Martin i Mladen studiraju u Sofiji, tako da ima dosta povređenih bolesnih igrača, tako da ću tek danas, najkasnije sutra, znati uopšte ko kreće na to. Pa ne, ali trebalo je pregovoriti tom komesaru i tim ljudima u Nišu. Da li oni znaju šta znači sredom igrate utakmice, a u ekipi imate radnike, učenike, studente? Neka dođe oni da igraju. Pa znate šta, mi smo takva ekipa koja, mislim da smo jedna od poštenih ekipa u ligi. Ne igramo 3-3, nemamo prostora da odmorimo naše igrače. U nekom izveštaju gledao sam Dunav, Bela Palanka, Dunav. Bela Palanka je prošlu utakmicu igrala bez 6 standardnih igrača. Ajde sada ne ulazimo u neku teoriju zavere. Trener mi kaže da su sad juče bili prvi put kompletni. Protiv Dunava nisu igrala 5-6 igrača. Sad ja to ne znam da li je to slučajno, da li je to nam, to ne znam šta da kažem. Ali mi moramo svaku utakmicu da se borimo za svaki aut, za svaku kornu. I mnogo je teško, igrači su se dosta ispraznili u Babušnici protiv Dunava, gde su bile psihički teške utakmice, gde se ekipa teško vrati. Znači u Babušnici gledao sam vas, nisam teo odmah da kažem, dva čisto poništena pogotka, protiv Dunava bili ste i sam arter, gledali ste samo utakmicu. Mnogo je teško da pratite ekipu, jer ipak to je amaterski futbol. Juče smo platili sudije 40.000 dinara. Da bi, ne znam, morao je da isključi njihovog igrača, bili su maltene za moj ukus pregrubi. Nije isterao igrača, imali bi opet šanse zadnjih 35 minuta, čak i da dobijemo utakmicu. Mislim, bukvalno se borimo za svaki aut, što je izuzetno teško. Sad idemo, ne znam, posle toga, treba Kobišnici, pa Bogovini, Prodremontu, svakom nešto treba. A mi se borimo, kažem, mi ćemo da ostvarimo svoj cilj. Da li mi izgubili sve do kraja, da li mi dobili, mi ćemo da igramo futbal. I ja tako i učim moje igrače da se samo fokusiraju na igru, a na one stvari na koje ne mogu da utiču, da moraju da ćute šta da rade. Borite se, ja bih dodao, za svaki aut, ali i za svaki dinar. Pa borimo se, kažem, ali kažem, taj svaki dinar, on ode uglavnom za suđenje, ja ne znam, to su toke, tako mislim, juče 40.000 za suđenje. Znači svaki taj dinar koji bi trebalo da bude, da podelimo, ne
nešto igračima, ne kažem sad, isplate su redovne, one odu za sudije. Za sudije, za putovanja. Pa čekaj, sad mi to kaži kad smo otvorili priču. 40.000, koliko ko dobija od njih? E, pa to ne znam. To ne znam. Sad u zavisnosti odakle nam šalju sudije. Možda pa četiri, nekako... Saša, imaš četiri službena lica. Delegata i tri sudije. Tako je. I plus imate obezbeđenje što mora security da bude na utakmici. Isto tako. Pa jer to morate da imate? Moramo da imamo. I plus plaćate isto doktora, to su dodatni troškovi 2000. I kad pogledate sve, kad stavite na papir, ta liga se igra, ne znam, ja mislim, sudija opet, kad dođe, ja razumijem, greške su sastavni deo života i greši se, ali na malte ne šalju. Sudija protiv Babušnice, sudili su nam juče isto ti isti pomoćnici, protiv Dunava isto ti isti pomoćnici. Da li je to moguće te sudije koje su na crvenoj listi da nam uvek one sudi? Što mogu kažem, u Slatini smo imali perfektno suđenje, jedino te mogu da prihvatim da je da smo onako, da je sudija sudio baš 50-50. Saša, očigledno da se iz ovakve situacije, iz ovakve lige drugačije ne može. Trpite ono što radite, volite. Idemo dalje, borite se, sve najbolje ti želim. Tako je, mi jednostavno moramo da prihvatimo kakva je situacija. Jednostavno moramo, što kažete, da se borimo, što više da se fokusiramo na fudbal, ali ja kažem, nije ovo neko opravdanje da ja sad pravdam neko, nego jednostavno moramo se borimo, takve su okolnosti, takva nam je i država, tako je bukvalno sve, moramo se boriti.